Zadatak broj 13. Kaže, kolika je mera ugla x prikazana u slici? Gde je x? Aha, ovo je x, ovo je 60, 82, 70. Nekako jurim stalno trouglove. Zašto? Jer znam da je zbir uglova u trouglu 180 stepeni. Evo recimo ovde ja primećujem ovaj trougao ABC, da ga vidite, i u njemu znam da je ovaj ugao 70, znam da je ovaj 82, i onda lako mogu naći ovaj ovde ugao. Daj da mu dam neko ime. Zvaću ga alfa. Zaključujem da taj alfa plus ovih 82 stepena i plus ovih 70 stepeni zajedno čine 180 stepeni. Prema tome, taj ugao se računa tako što se od 180 oduzme zbir ova dva poznata ugla. Alfa je onda koliko? 180 stepeni minus 8 i 7, 15, 152 stepena. 180 minus 150 je 30 i minus 2, 28 stepeni. Sada sam prišla malo x-u. Zašto? Sada imam nov trougao. Evo ga ovaj ovde. U njemu opet je zbir 180 stepeni, a od tri ugla koja čine taj trougao, ja znam da je ovaj 60, ovog sam sad malo pre našla da je 28 i lako nađem x. Kako ću x naći? Pa taj x plus ovih 60 stepeni plus gore ovih 28 stepeni je nov plavi trougao koji čini 180 stepeni. Kako ćemo naći x? Od 180 stepeni oduzimam zbir ove dvojice poznatih. I to je koliko? 180 stepeni minus 6 i 2 su 8, znači 88. X je 180 minus 80 je 100 i minus 8, 92 stepena. Jer ima to rešenje? Ima. Tačno.